Ivan Marković, odbornik iz sela Tršanovce u Skupštini opštine Brus. Vidimo, uveliko se rade totoari, ovo je nešto prelepo da se vidi. Kao što ste videli i sami, privodimo kraju završetka trotoara u dužini od 3 km. Vidite i sami da danas je krenulo asfaltiranje. Otprilike za 2-3 dana privode se radovi kraju. Otprilike od table Lepenac do ovde do autobuskog stajališta, koliko je ima, oko kilometar već urađeno? Već je urađeno oko 800 metara danas. Znači za par dana možemo očekivati da se sastavi sa Brus? Do petka mislimo da će da bude završeno. Da li su meštani zadovoljni? Meštani su prezadovoljni jer dugo smo čekali ove trotoare koje radimo. Svi su zadovoljni. Investicija je potpuno uspela, to je mišljenje svih onih koji ovde prolaze. Investicija je uspela i vreme nas je poslužilo, znači lepo vreme, sve nam je išlo na ruku, znači ove jeseni. Vidimo se na otvaranju kad sve bude gotovo. Naravno, bit ćete pozvani da učestvujete u druženju. Šef gradilišta na trotoarima u Tršanovcima je Tomislav Grujić. Kako tek u radu vidimo da odlično ide za sad? Za sada radovi idu po planu. Možda je malo brže, nadamo se da iskoristimo ovo lepo vreme, trotoare će da budu ispoštovani po roku i dinamici izvođenja radova. Koliko je do sad urađeno? U odnosu na obim poslova, do sada je urađeno 70%, znači vidite sami da se vrši već asfaltiranje trotoara. U toku dana današnjeg bit će završeno ovih kilometara, kilometar i 100 metara i nadamo se u toku sledećih par dana da nastavimo da se asfaltiraju i ostali radovi. To će ići do Brusa? Da, ide do Brusa. U stvari početak deonice, znate sami, do ulaska u Brusu kod mosta. Što će biti sastavljeno? Da, bit će sastavljeno. Ostaće možda neki mali sitni radovi to naknadni, ali nadamo se da će da ispoštujemo svu dinamiku i proces rada. Kruševac put se vratio na velika vrata u opštinu Brus i u sve druge opštine. Pa ja ne znam da li neko sumnja uopšte na Kruševac put. Kruševac put je uvek Kruševac put, izvodio radove u roku i kvalitetno. Bukovac Biljana je sa nama, ona ovde živi, odmah pored puta Tršanovačkog. Rade se ovi trotoari, ovo će mnogo značiti za meštane sela Tršanovca. Pa da, sigurno. Imate dece? Imam, ali ne žive ovde. Ne žive ovde. Ali za drugu decu koji je uopšte za sve vas? Imaju puno dece i puno će da znači jer deca idu u školu. A ovde saobraćaj baš frekventno? Baš, jeste. Kažete mi, za meštane ovde uveče ljudi mogu da prošetaju? Mogu da prošetaju, mogu da idu do svojih njiva. Mnogo znači, istina da mnogo znači. Uglavnom opština, pun pogodak opštine. Jeste, jer ovo je trebalo mnogo pre da se uradi. Kamo sreće dok su deca više pešače. Na području Rasinskog okruga pri kraju je berba kukuruza. Tako je i na području naše opštine. Više o prinosu i kvalitetu kukuruza reći će nam poljoprivredni inženjer Miloš Tatić. Berba kukuruza na teritoriju opštine Brus primiče se kraju. Kukuruz je podbacio ove godine nekde oko 40%, tako da su prinosi između 4 i 6 tona po hektaru. FAO grupe zrenja od 1 do 4 su dobro sazrele, jer je berba, odnosno setva, bila veoma kasna, pa je berba bila faktički na vreme za te FAO grupe zrenja. Međutim, za FAO grupe zrenja od 5 do 7 je berba malo zakasnila, tako da takvi klipovi koji se sada beru imaju malo više vlage, pa se na vrhovima klipa javlja plesan, odnosno buđ. Takve klipove treba obrati, staviti ih što pre u salaše, znači, ili ih razrediti u što tanjem sloju da se osuše, da se plesan ne bi širila dalje. Kada se završi berba kukuruza, treba ukloniti trsku sa parcela ili je iseći i zaorati i onda izvršiti oranje parceli pred setvenu pripremu za ozime kulture. Još uvek nije kasno da se ozime kulture seju, sada je faktički optimalan rok, temperature su idealne za setvu, znači temperature od 15 do 20 stepeni, znači to su oktobarske temperature.
Tako da seme koje se zaseje vrlo brzo niče i vrlo brzo, odnosno pre zime, počinje faza bokorenja koja je veoma važna, znači, za prezimljavanje strnih žita. Strna žita mogu se sejati, znači, bez problema do kraja novembra. Ako bude temperatura odgovarajuća, znači ako temperature budu u plusu i ne bude previše vlage, odnosno previše blata, da poljoprivredne mehanizacije mogu da uđu na parcele, setva se može raditi čak i u decembru mesecu. Možda će prinosi biti oko 10% manji, ali ipak je bolje zasejati nego ostaviti preko zime nezasejane parcele. Evo, dakle, rod kukuruza je sasvim solidan, zadovoljavajući, dakle, prinos je dobar, kvalitet nije loš, berba još nije završena, ali da čujemo na samom kraju da li je ovako ove vremenske turbulencije, da kažemo, danas 20 stepeni, a već za koji dan najavljuju veliku hladnoću, imali nekih većih uticaja na uopšte trenutno na kulture? Pa na kulture trenutno nema, na voćarske kulture nema uticaja jer one ulaze u period zimskog mirovanja. Međutim, najvažnije je, znači, za strna žita koja tek treba da se seju ili koja su zasejana. A da li već možemo da damo neki savjet poljoprivrednicima što se tiče uklanjanja ovih izdanaka u malinjacima i kupinjacima, s obzirom da su ti radovi izvodljivi po ovakvom vremenu? Pa to treba uraditi sada, treba iskoristiti, znači, ovo lepo vreme, izbaciti ostatke, znači izdanke koje su ovog leta doneli rod, staviti ih negde pored parcele i spaliti, znači na neko bezbedno mesto da ne bi izazvali eventualno neki šumski požar, znači spaliti ih jer na tim izdancima prezimljavaju sve biljne bolesti i štetočine koje će na proleće naneti veću štetu nego kada se ne bi, recimo, takvi ostatki spalili, kada bi se ostavili pored parcele, oni bi bili izvor zaraze, odnosno spore koje se nalaze na njima, spore gljiva, bi na proleće ponovo vršile kontaminaciju tih mladih izdanaka i ponovo bi se javljale bolesti. Znači, ipak je najbolje takve ostatke bezbedno spaliti. Hvala puno. Evo, nadam se da su naši poljoprivrednici čuli ove savete. U ponedeljak su učenici četvrte godine organizovali štrajk povodom nezadovoljstva time što im novac od otkazane ekskurzije nije bio vraćen. O čemu se konkretno radilo i da li je ta situacija sređena? Hvala vam najlepše što ste došli da zatražite izjavu nekoga iz škole, pa makar to bio i direktor srednje škole u Brusu. Pošto to nisu učinili vlasnici sajta Brus Online, iako smo i tada bili spremni da damo izjavu da se čuju obe strane ili tri strane, ništa manje i ništa više, već samo zarad istinitosti i objektivnosti u izveštavanju. Dakle, imali smo tu situaciju, učenici su odbili da odu na časove zbog zaostajanja u isplati rata koje su uplaćivali tokom leta za ekskursiju. Naime, o čemu se radi? Kada smo sklapali ugovor sa agencijom Planeta iz Kruševca, imali smo dovoljan broj učenika, zakonski minimum od 60%. Roditelji su potpisali ugovore sa agencijom i obavezali se da će rate plaćati mesečno. Neki su roditelji plaćali zaista, neki nisu. Tako da u septembru mesecu imali smo situaciju da veliki broj rata koje su, dakle, bili u obavezi da plaćaju po ugovoru, nije bio plaćen. Onda su učenici, dakle, oni koji su želeli da idu na ekskurziju, trebali da uplate za ostale rate da bismo videli konačan broj, da li imamo ili ne imamo dovoljan broj učenika za ekskurziju. Učenici četvrtog tri odeljenja su odustali i to u velikom broju, tako da sam ja kao direktor škole i potpisnik ugovora posredničkog sa agencijom odlučila da raskinem ugovor. Jer sve što bi se duže situacija držala na neizvesnosti, doveli bismo u problem novac koji su roditelji uplatili, a koji ne bi mogao biti vraćen roditeljima. Dakle, ovde se ne radi o tome da je neko želeo da prevari učenike, to jest roditelje, već jednostavno procedura koja je morala da bude ispoštovana tokom septembra, a rate su naravno planirane da se vrate u potpunosti do kraja oktobra. Mi smo utorak razgovarali sa učenicima i rekli im da će u petak
biti novac vraćen. U petak se to nije desilo, sticajem okolnosti, ali hajde da to sada ne bude neko veliko opravdanje i šef našeg računovodstva nije radio i u ponedeljak je novac bio na računu škole. Mi smo to našim učenicima u 10 sati rekli, ali oni su i pored toga ostali ispred škole, učenici 4. 2 i 4. 1 odeljenja gimnazije. Dakle, nije reč o učenicima čitave 4. godine. Imali ste priliku da čujete da je agencija vršila pritisak na naše učenike da plaćaju ratu. Ili da je agencija raskinula ugovor, što nije tačno, dakle škola je raskinula ugovor, da bi zaštitila interese učenika i roditelja. Agencija nije vršila nikakav pritisak jer jednostavno nisu krivi zapravo ni učenici koji su želeli da idu na tu ekskurziju. Ponajmanje je kriva agencija koja je imala štete zato što je izvršila i predrezervaciju hotela i autobusa sa kojom smo se zbog dugogodišnje uspešne saradnje dogovorili da se ni dinar ne uzme od uplaćenog novca, iako su to po zakonu o turizmu i u skladu sa ugovorom imali pravo. Dakle, sporan je bio samo taj period, da kažem, u oktobru i taj petak, kada nije da jedan dan, odmah prvi radni dan posle toga, novac je bio na računu i ono što je simptomatično jeste da se jedan učenik posle jedan nije pojavio da uzme taj novac. Štrajk se kako završio? Tog jednog dana? Da. I već sutra dan su se učenici vratili normalnu nastavu? Tako je. Što je situacija sređena? Tako je. Ovde ja opet kažem, sagovornici su trebali da budu roditelji. Mi imamo sada roditeljske sastanke, svakako ćemo o ovoj situaciji sa roditeljima da razgovaramo, razgovarat ćemo još i sa našim učenicima, sutra imamo i nastavničko veće gde ćemo da pravimo jednu analizu kako se ne bi više, da kažemo, ovakve stvari dešavale koje nisu dobre ni za koga, iskreno rečeno, a smatram da ono što je pogodilo odeljenske starešine, pa i mene kao direktora, jeste činjenica da bez obzira što smo im rekli da će situacija biti rešena toga dana, nisu nas poslušali i vratili se na časove. Šta će biti sa ekskurzijom? Da li će biti realizovano u 4. godini? Nastavničko veće je utvrdilo nove alternativne pravce. Poslata je anketa roditeljima da se izabere putni pravac, ako bude bilo zainteresovanih učenika, ali na proleće u aprilu mesecu. Ovom prilikom hteli smo da čujemo i stav učenika koji su organizovali štrajk, ali je odeljenje 4.1 završilo sa nastavom i učenici su otišli kući, dok iz 4.2 nisu želeli da daju komentar.